Ej, ajde. Hvala Bogu, znam dosta toga pa pozitivne su. Misli pozitivne su i barem del da im dam onoga što znam i na konju su. Hvala Bogu, znam dosta toga pa pozitivne su. Misli pozitivne su i barem del da im dam onoga što znam i na konju su. Ja znam dosta, došao u džepu sa nulom, imao sam 600 čilo pa sam napravio vola. Stvar je prosta, pare nikada prve kao mule kudra i kurve. O tome neću da čujem, a bi gaz, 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 gaz. Da se putuje i troše skupe brendove, pokuša neći nas, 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 nas. Kao regularni koji vole sve to je ne lažiš. Tebi je bitno ko je gay, ko je straight, al bitnije je mnogo ko je real, ko je fake. Nije hitno tebra, ali ti si late, ti svako hoće ler cake, ko Daniel Craig. Nema ništa preko noće, zatvori usta, otvori oči. Mnogi su htjeli preći to do moći, ali ja nisam dresiran za zločin. I svako hoće pare, svako hoće to, i kaze preko leševa nisu čuli za bond. I redko ko ima harizmu ili flow, a morao sam da prođem neke stvari da bi skontao. A porodica uvek prva, to ti je podsjetnik šta da se čuva. Život je nekad vuče, nekad gura, ne pitaj zašto bro, taka je tura, fura. Hvala Bogu, znam dosta toga pa pozitivne su.